Oni to su želi da naprave nešto što nikad nije viđeno do sada, pa to je bilo hauba. Dobro, baš lepo od njih što su na tebi eksperimentisali. Da. Ja uvek tako, ali bilo je stvarno zabavno i upoznala sam stvarno dosta glumaca i glumica. Bila sam na Bini sa Donatello Versace i Sharon Stone i pored mene sedeo joj, zaboravim mu ime. Ja sad, ko ti je? Koji? Da si mi prenao zarazu. Koji je glumac? Koji je? Nema pojma. Da crnac? Nije belac. A onda sam ne da se sedi. Josh Hartner. Josh Hartner? E, da. Vidimo, ove devojčice ne bi mu zaboravile ime, je li? More, da ću vam. Koji je nostop tražio moj hleb, ako stalo je nešto čupkao. Što on tvoj hleb? A moj je bio ko kamen, još gore nego njegov. A je onda bio mlađi. Pa lepo, evo, Jelena Janković, glumica, pa da vidimo kada bi ti zaista bila glumica. Prase, biraš partnera, Brad Pitt ili Johnny Depp? Pre bi izabrao njega. Vraćamo prase. Dalje pitanje nema smisla, Marija, hvala. Treba će nam opet rosta igrosti. Sve sam rekla, pa. Dakle, Jelena voli njega. Prenesimo svom dečku, da. Idemo na reklame, ko promeni kanal, taj izgubio taj breaku. I to od mene. Da. Fajron Republika, naša gošća Jelena Janković. Jelena, koje sportove voliš ili pratiš sem tenisa? Volim košarku, volim odbojku, volim vaterpolo. Dobro. Bila si na olimpijadi u Pekingu, pa reci mi kako je bilo druženje među vama sportistima raznim u olimpijskom selu? Pa bilo je lepo druženje s obzirom da sam upoznala mog dečka tamo. I kako ste se smuvali? Tamo se videli? Evo, da vam opiš, otprilike. Zanima me. Naš prvi susret. Da. Ja sa mokrom kosom, neočišljenom, kao sad, bukvalno, nešto slično. I sa onom nekom trenerkom koja mi je bila, gornji deo mi je bio dva broja manji, a donji deo mi je bio tri broja veći. Tako da sam tako došla u onaj njihov restoran, to jest. I nisam više znala šta da jedem, pa sam se odlučila za McDonald's. Ja sam lepo, sva srećna, išla, uzela ovoliki jedan burger i pitu od jabuke, pomfrit. Ja sam sve to poređala, krenula da jedem, ono, sve curi ovako. Lepo. I on ne vidi, neko se dere sa nekog susednog stola. Jelena, šta si uradila? Ja ovako stojim i gledam, nije mi jasno. Šta me sad to još pita, još mi ovo fali, vidiš da uživam ja u ovom, sad mi je to lepo. U trenutku, sad. Da. Nije mi je bitno sad šta me ko pita. Još me svako zapitkuje, ne mogu ni da dođem do moje hrane. Sad, svako malo, e, ovo je ono, šta, kako si igrala, mene ne zanima kako sam igrala, pustite me da jedem ja moj burger. Sad je on nastavio nešto, a on je još pritom znao da sam ja, kako sam ja odigrala, znao je ishod meč. Ali on je to samo hteo čisto da nešto pita i onda je on krenuo i nešto seo tu da priča s vama. Ja opet nisam gledala i opet mi nije bilo toliko zanimljivo dok nisam pogledala uopšte ko je. Ja sam bila, aaa, on se okrela. Burger mora da sačeka. Ovo je najromantičnija izjava, da je dečko bitniji od McDonald's. I on je to umeo da ceni. Ali to je tako, to je tako bilo. Ja sam ga stvarno sklonila i onda je rekao, svako malo sam ga gurala još što dalje. Da se ne primeti. Da kao da ispadne fino, da ne jedem to, da mi ga vodi računa. I onda to tako krenulo, da smo se krenuli se šalim, pričali. To je bio naš prvi susret. Lepo. Toliko o tome. Super, dovoljno. Romansa na olimpijadi. Ništa lepše. Pa evo i na sledećoj da budete zajedno. Pa ako Bog da, ako budemo zdravi, ako budemo dobro igrali.
To da ne. On igra vaterpolo u Italiji, je li tako? Da. Ti putuješ po svetu, kako vaša veza na daljinu? Zaželite se? Pa naravno. I onda kad se vidite, to je erupcija, ludilo. Naravno. Pa pokušavamo da se vidimo koliko da. Možemo. On ponekad dođe na neki moj turnir. Bio je sad u Beogradu, tako? Bio na, ne znam koliko sati, još ne mogu da prebrojim. Jer kad dođe na tako kratko, ne želim da računam koliko će da ostane, onda još brže prođe. Tako da pokušavamo koliko možemo, jer oboje smo profesionalni sportisti i oboje, i on putuje dosta, ja putujem po celom svetu i nije uopšte lako, ali šta je tu, to je... Da. Takav je život. Takav je život. I još nekoliko godina dok se bavim tenisom, dok još uvek znam da udaram ono loptu. Čuli ste, poštovani gledalci, Jelena ima partnera i obožavaoci, to vam je što vam je. Naš sledeći prilog govori baš o partnerima. Hoćemo da pogledamo. Hajde. Od kada su ovi naši teniseri u vrh svetskog tenisa i mi ovdje u Klitoriće počeli smo da se bavimo sa tenis? Ha, obično igramo tu na livadu mešoviti parovi. Pa jes, ja i Svetlana. A ja i Gordana. E, pa tako kad nam dosadi mi se malo i zamenimo. A primetili smo da je ova naša Jelena vole da menja partnere. E, pa kako da ne vole? Pa je Dare, sećam se, igrala sa onega Ingleza. E, sa onega Škotovića. Pa to i kažem se, Gleza. I ovaj nešto to jutro pojeo neke pihtije sa pasuljom i mlekom. A sportski doručak. Sportski doručak. I normalno priteralo čovjeka. Kaže, sad ću ja samo da pošaljem faks, pa će se vrnem. I ode ovaj, a Jelena se misli, evo Sranko, ja li će tebe da čekam? I pozove ovega klinca da joj bitne partner. Vidi ga, ovaj mali. Sjeo šta će, a Jelena mu kaže... Kaže, slušaj klinac, nemo ništa se zabrinjava. Ja će sve da sredim, ti samo da držiš reket. Dok ovaj moj pošalje faks, imam i da završim ovaj set. A klinac bre trgovi ga, pa di ću ja da igram, ja sam skupljač. I taman kad je trebalo da počne, on je Englez, evo ga, poslao. A klinac džipi sa stolicu, kaže, bolje ja da skupljam lopte nego da igram tenis, može mene da pritera. Da smo se smijali. Obožavamo tenis i da upitamo Jelenu šta ona doručkuje pre utakmicu. Pihtije. Ej sad. Pa ne znam, u zadnje vreme jedem jaja. Super. I to pokušavam da još sama, kad ja pržem, pokušavam da okrenem na on, da bude, ne ono na oko, da bude onako, da curi, ono žumance, nego da... Okrećeš sa tiganjem? Da, okrećem, pokušavam da nešto kao tu i tamo naučim da kuvam, ali izgleda ni jajne, da spržem ko član, ispržem ko član. Čuti, to se nikad ne priča na televiziji. Ja sam iskrena. Nema veze. Iskreno, kažem sve. Ti si ovde napravila, evo, baš simpatičan gest s ovim dečkom tu. I to publika voli tako nešto neobičajeno da se desi. Pa jeste, bilo mi je dosadno. On je čovek otišao i nema ga 100 godina. Pa kad ga protiramo. Ej, bre, šta si ti pojeo? Ne znam šta je jeo, ali ga dugo nije bilo i... Meni sad, ja reku, šta ću sad kad moram da popričam sa čovekom, da mi bude zabavno, još je bio tu skupljač loptice. I simpatičan. Ćeš i simpatičan, dečko, ali umru od straha. Pa zbog vidi se, bre, pobeleo. Pobeleo čovek, jer oni su navikli da ih igrač pita bilo šta uopšte, samo, da je peške, baci tu lopticu, samo ovo grubo, onako. A ja bila fina. Rekao, sedi ti tu, odmori noge dok ovaj dođe, bit će to dugo. Nemoj, ovako jednako stojiš i trčiš tu po terenu, sedi ti, odmori. O kao, really, ja smijem, kao, rekao, naravno, samo ti sedi, ja si ti odobrila, to ti je bitno. I tako je sve, tako smo se malo šalili i onda se vratio. Super. I mi osvojili smo onaj mix dubl na Wimbledonu. Osvojili ste 2007. A ja pojma nemam da igram dubl. To je najgore od svega bilo. Sam igrala tamo i sad kao naš Nenad Zimonjić, oni imaju to, on je specijalista u dublu, mi smo u singlu, sad oni imaju tamo neke, ovaj, kao neke znakove, pite Boga šta je ono. A da, ono iza leđa, da ne vide ovi drugi. Još najgore,
Ja sam Ile, ja rekao da pokažem ovaj srednji prst, ali... Se naljuti čovjek.